Kompanija Tiger Tires u saradnji sa Crvenim krstom Pirot organizovala je danas u Hali K dan dobre volje. Drugi put je realizovana ova akcija koja ima cilj da se prikupljanjem odeće, obuće i igračaka pomogne porodicama koje su u statusu socijalne pomoći. Dan dobre volje je prošle godine naišao na zaista sjajan odziv naših sugrađana, tako da smo odlučili da to uradimo i ove godine i da to postane neka vrsta tradicije. Cilj je naravno promovisanje volonterstva i humanosti. Ja sa zadovoljstvom mogu da vam kažem da iza nas 50 volontera pakuje i klasifikuje odeću za naše sugrađane kojima je to najpotrebnije i sigurna sam da ćemo ostvariti cilj koji smo zacrtali. Koristim priliku da se zahvalim i volonterima i našim radnicima i svim sugrađanima koji su podržali akciju, takođe i gradu što nam je ustupio Halu K, komunalcu koji nam je pomogao, školama i ostalim partnerima. Osim ovoga, Tiger Tires kao društveno odgovorna kompanija organizuje i dan otvorenih vrata, ali i donira škole, vrtiće, bolnicu Pirota. Dobar vid saradnje grada i kompanije. Nama je cilj da podržimo i školstvo i zdravstvo u ovom gradu i bezbednost u saobraćaju i bezbednost u generalnom smislu, tako da i taj dan otvorenih vrata je prilika da okupimo naše zaposlene, članove naših porodica, naše sugrađane i da kroz razne aktivnosti promovišemo bezbedno ponašanje u fabrici i u gradu. Govorili ste i o školama, vrlo su značajne donacije koje dajete za škole. Jesu, svake godine odvajamo za svaku osnovnu i srednju školu i u Pirotu i u Babušnici jedan značajan deo po nama. Opremanje učionice je u pitanju, opremanje kompjuterima kabineta za IT časove i mnoge druge vrste pomoći, pomoć oko izgradnje sportskih terena i tome slično. U prošlogodišnjoj akciji Dan dobre volje prikupljeno je oko 340 kutija. Ovoga puta, uz veliku pomoć Tigrovih volontera, radnika, donatora i sugrađana Pirota, sakupljeno je preko 300 paketa odeće, obuće i igračaka. Iz Tiger Tiresa poručuju i još. Svaki dan zdravlje!